Aneli Ahmić, sinoć je u pubu sa Lepim Mićom odlučila da podeli svoje znanje prepoznavanje gradova. Ona je u igri došla do transfera blama, kada je izjavila kako su Slovenija i Skandinavija gradovi, na što je Lepi Mić ostao u šoku. Ajmo na slovo S, rekla je Aneli. S, neka bude Sombor, rekao je Lepi Mića. Solun, rekla je Aneli. Subotica, Smederevo, rekao je Lepi Mića. Dobro, Slovenija, rekla je Aneli. Koliko ti imaš godina, upitao je Lepi Mića. Skandinavija, dodala je Aneli. Skandinavija, to je teritorija koju čine Nemačka, Danska i Švedska, rekao je Lepi Mića. Za još vesti o zadrugarima, pratite kanal Centar dešavanja.